Pozdrav ljudi, dobrodošli, ja sam Nenad, danas ću pokažem kako skinuti GTA 5 bez virusa. Uđite samo na ovaj link, on će da bude u deskripciji ovog klipa, onda kliknite ovdje do GTA 5 Setup Tool 2, download 176 82 MB, znači kliknete download, i evo, znači ljudi, to će da vam se skine, ne znam, za jedno 10 minuta, znači brzo se skida, vi ćete u roku od, ne znam, u roku od 24 minuta da igrate GTA 5. Znači, ja ću da vam ostavim link u deskripciji ovog, ako vam nešto nije jasno, samo pošaljite, napišite dole u komentar, ja ću to da vam objasnim kako ne treba. I to je bilo to. Like, share, ostavite like, share, subscribe i vidimo se u sljedećem klipu. Pozdrav!